U Beloj kući je sinoć održana emisija Pitanja gledalaca, a jedno od pitanja koje je voditelj Milan Milošević pročitao bilo je za Jelenu Batos. Da li kriješ nešto u vezi tebe i Ša? Glasilo je pitanje. Nema ništa, rekla je Jelena. Da li bi bio u odnosu sa Sanjom? Glasilo je pitanje za Cara. Od večeras ćemo biti u vezi Sanja, rekao je on. Ne seri, Filipe, svi ste vi isti. Treba da te bude sramota. Ti nju grliš, juriš, a sada se kao ograđuješ od nje, rekla mu je Maja. Jao, nemoj, molim te, ja tebe da učim neću, rekla je Sanja. Car ti je danas rekao da ne želi vezu sa tobom, a ti juriš za njih, glasilo je novo pitanje. Ja sam njega pitala čemu ovo ide i on i ja pričamo da nećemo ući u vezu, a on i ja dopunjujemo celu priču. Ni on ni ja ne gotivimo da budemo u vezi, rekla je Sanja. Car neće da te izvređa zbog drugih ljudi, ti njega juriš, pa kada ti prestaneš njega da juriš, juri on tebe, rekla je Ermina.